Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Stevo Grkić, vi gledate emisiju Politikon televizije Palma Plus, koju za ovu priliku, kao što vidite, emitujemo iz jednog drugog ambijenta. Naime, nalazimo se u Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje u Beogradu, a moj i vaš večerašnji sagovornik je profesor dr. Milovan Bojić, direktor ovog instituta. Hvala vam što ste odvojili vreme za Palma Plus. Hvala i vama. Doktore, povod za ovaj naš razgovor, vi ste pre 15 godina bili gosti u ovoj istoj emisiji nego nekim drugim povodom. Sada je povod što juče su odbornici Skupštine grada Jagodine doneli odluku, odnosno usvojili predlog o najvišim nagradama za ovu godinu grada Jagodine. To su oktobarske nagrade koje će biti dodeljene 17. oktobra, povodom dana grada, dana oslobođenja fašizma. A jedna od nagrada je vaša, inače vrlo retko se dodeljuju nagrade ljudima van Jagodine. Vi ste dobitnik nagrade zbog zaista velikog doprinosa da što manje ljudi sa našeg područja umre od kardiovaskularnih bolesti. Prvo, meni je zadovoljstvo samo bilo obaveštenje da sam među dobitnicima takve nagrade i moje zadovoljstvo je tim veće što je to prava retkost da je dobije neko izvan Jagodine. Zahvalan sam gradu Jagodine, građanima Jagodine, posebno Draganu Markoviću u Palmi, koji je zajedno sa mnom još 90. godina prošlog veka na nekim, kako da kažem, nisu bili takmičenjima, nego nekim pokretima gdje su se birali menadžeri Jugoslavije tadašnjeg vremena. Bili smo zajedno izabrani i praktično tada pratim njegove uspehe, njegov originalan put da svet čini boljim i svoj grad pravi boljim i lepšim. I zaista imam jedno iskreno divljenje za njegov entuzijazam, njegov rad i rezultate koji su pokazatelj svega toga. I zato će meni biti veoma, veoma drago da dobijem takvu nagradu. Inače, ja sam, kao što sami znate, dugačke karijere, mnogo sam nagrada mogao da dobijam i ja sam nekako to izbjegavao. Moj životni stav je da onaj ko traži odlikovanje da ga nije zaslužio, a onaj ko ga je zaslužio da mu nije potrebno. Ja sam nosilac velikog crkvenog odlikovanja, kao poput Dragana Markovića, Palmek, Titor sam dva hrama, verujem da ću uspjeti da završim i treći. Uradio sam i centar za pomoć, regionalni centar za pomoć osobama sa posebnim potrebama u svome mestu. Već je trebao da radi korona, pandemija je to za neko vreme odložila. Dobio sam gramatu vanredno uspešnog poslovnog čoveka u Norveškoj dok sam bio na magisterijumu i ovo će biti nagrada koja će mi biti veoma draga i bit će mi zadovoljstvo da je primim. Da. Dr. Vojiću, ajde, ono što je za gledalce i vrlo važno, to je kako funkcioniše Dedinje, koje je bez sumnje biser naše medicine, naše zdravstva ovdje, ne samo za Srbiju, nego i za Balkan. Kako funkcionišete u vreme korone? Jer stignete sve? Ja ću vam samo reći kako građanima Srbije, tako i građanima Jagodine, što je sastavni deo vašeg pitanja, nastojimo da blagovremeno, pravovremeno ukažemo sve ono što zahtevaju, pre svega po redu i stepenu hitnosti koje opšta bolnica iz Jagodine ili lekari iz Jagodine upute iz sfere kardiovaskularne medicine prema nama i verujem da su zadovoljni i jedni i drugi sa time. Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje je vodeća ustanova ovakve vrste, ne samo u regionu, nego mnogo šire. Ja ću vas samo podsjetiti da smo mi 2019. godinu završili sa najvećim brojem operacija na srcu sa upotrebom mašina za vantelesni krvotok u Evropi. Sa 2548 urađenih operacija na srcu, velikih takozvanih operacija, mi smo pretekli zdravstvene ustanove jedne Nemačke, Francuske, Španije, Italije i to samo po sebi govori da smo mi apsolutni lider. To govori također i činjenica da smo mi ne u pandemiji COVID-19, nego kardiovaskularnih bolesti i tragičnih posljedica koje one nose, obzirom na činjenicu da se Srbija godinama, decenijama već nalazi na vrhu ili među prve dve ili tri zemlje koje čiji stanovnici obolevaju od kardiovaskularnih bolesti. Institut Dedinje se tako i organizovao. Pre tri godine lista čekanja za operacije na srcu su iznosile 4 do 4,5 godine.
pre korone sveli smo je na 4 mjeseca. I zato se danas ne govori o redovima i čekanju za operacije na srcu, nego se govori pre o nekim ortopedskim ili očnim operacijama i intervencijama. Korona je odlagala to sve. Znate da smo se mi prošlog proleća suočili također sa olujom COVID-19 na institut, ali nikako zbog toga što smo bili nepažljivi, nego zato što je ogroman pritisak na institut, njegovi kapaciteti su jako stešnjeni, mi nemamo hodnika, čekaonica, laboratorija, pratećih sadržaja, mi smo se fantastično nosili sa bakterijskim infekcijama, mi smo najčistija bolnica u regionu, ali su nama dolazili pacijenti iz unutrašnjosti koji su bili asimptomatski. Oni su prolazili našu rigoroznu kontrolu. Na čelu našeg tima koji smo postavili je čuveni profesor Pelemiš, koji je sad najaktivniji u kriznom štabu, i mi smo se bili odlično organizovali. Ali su nam dolazili pacijenti koji nisu imali simptome i koji su svoje simptome ispoljavali tek nakon što učinjene intervencije. Onda smo napravili masovno testiranje. Sa masovnim testiranjem smo dobili veliki broj pozitivnih pacijenata, ali smo iz toga svega izašli, a posle toga smo smanjili svoje kapacitete, izbacili smo dijagnostičko i ambulantno poliklinički rad u kontejnere koji se nalaze ispred instituta. Pre toga je to bilo manje uslovno u šatorima koje nam je dala na ispomoć Vojska Srbije, a danas smo mi sa tako izmeštenim kapacitetima i redukovanim programom, sa 50% manjim programom po striktnim epidemiološkim pravilima, veoma uspešno nosimo sa koronom. Imamo strašno veliki pritisak, ali smo ustanova koja verovatno najbolje u Srbiji stoji. Mi nemamo zaraženih niti pacijenata, niti osoblja. Sve vreme kada je drugi pik korone bio aktivan, mi smo suvereno držali stvar pod svojom kontrolom. Da, ono što možemo svako dana pročitati, da se u Nemačkoj odložilo 50.000 operacija, u Francuskoj 100.000 operacija, i kardiovaskularnih, i onkoloških, i nekih drugih, Belgija također. Jeste, i zato sam ja jako ponosan na svoju ekipu. To je suština, na neku našu viziju koju smo učinili, šta bi bilo sa našim listama čekanja da mi nismo proteklih 3 godine operisali do 2.500 ljudi, da nismo smanjili te liste čekanja, i prva 3 mjeseca ove godine, kao da smo znali šta će biti, operisali preko 800 ljudi, tako da u ovom današnjem danu Institut za kardiovaskularne bolesti da nije operisao 1200 pacijenata, što uopšte nije malo kada je gotovo sve stalo. Danas naš operativni program izgleda da umjesto 10 pacijenata koje svakodnevno radimo, radimo 5. Radimo 4 do 5 takvih pacijenata na vaskularnoj hirurgiji, radimo dijagnostiku, dilataciju, ugradnje stentova i ostalo u dijagnostici na rentgen, kao što ste sami i videli i uradili, ali se uspešno nosimo jer radimo u redukovanom prostoru i trpimo ogromne pritiske pacijenata koji čekaju, ustanova koje šalju, ali opet Institut Dedinje radi i odoleva udarima sudbine korone, za koju verujem da neće dugo trajati. Znači, nama je situacija podnošljiva. Podnošljiva je situacija u Srbiji kada je u pitanju liste kardiovaskularnih bolesnika, jer je samo Dedinje, ja neću da kažem da ne i druge ustanove, naravno, učinilo dosta da se te liste, potpuno praktično redukuju, a samo Dedinje operiše više nego sve druge zdravstvene ustanove u Srbiji zajedno. Da. Doktore Bojić, ono što je sada veoma važno za građane sve, to je Dedinje 2. Niče Dedinje 2, evo vidimo i ovdje, ova slika u ovom časopisu. Jeste. Bio je predsjednik Srbije gospodin Vučić. Želja svih na Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje je da reše definitivno taj prostor. Mi smo to još u prvom ovom direktorovanju u prošlom veku iskopali tu rupu, zvala se Bojićeva rupa. Bojićeva rupa, sećam se. Spremili smo se da napravimo i projekat takve nove zgrade. Sticajem okolnosti, kao da me 17 godina posle čekala da taj posao pokrenemo, ali velikim razumevanjem države, Vlade Republike Srbije i ulaganjima u zdravstvu koja su nezabeležena u proteklih pola veka. Evo, mi se nalazimo u situaciji da možemo slobodno reći da je zgrada napravljena, ukrovljena, radi se unutrašnja infrastruktura, na veliko se pripremi tender za nabavku opreme,
Verujemo da ćemo u maju ili junu mesec se preseliti u tu novu zgradu, odmah posle preseljenja. Ova postojeća zgrada koja je najčistija u zdravstvu Republike Srbije i koja je stara 25-6 godina, bit će i ona renovirana, ona će biti organizaciono i funkcionalno povezane i mi ćemo onda dobiti Nacionalni institut za srce i krvne sudove Srbije. To će biti zadovoljenje potreba građana Srbije, srpske kardiovaskularne medicine i bit će da ponos našoj državi. I dok država ulaže, mi se ovdje organizujemo da tačno znamo svojom vizijom i strategijom šta će institut biti i u narednih 5 i u narednih 10 godina. Naše zadovoljstvo tim veće što smo srpskoj medicini podarili 15 novih medicinskih tehnologija koje se u Srbiji uopšte nisu izvodile pre, što smo se akreditovali kao naučna ustanova. Ono što bi se u nekom realsocijalističkom rečniku govorilo, mi sad imamo i drugi ovr, to je nauka. On je veliki mama za mlade, najkvalitetnije ljude, za naučne projekte, za istraživački rad, za integraciju sa svetom i tako dalje. I to će biti strašan, ogroman podsticaj mladim ljudima da dolaze i ostaju na institutu Dedinje. Mi smo sada formirali edukativni tim koji će voditi računa o svakom našem pojedincu u savlađavanju praktičnih i teorijskih znanja i veština kako bi spremni ušli u novu zgradu i odgovorili izazovima koji su pred nama. Da, vi ste bili na čelu Dedinja i od 92. do 2000, tako beše? Tako, ja sam ovde 12 godina direktor. Da, i bili ste poznati po onim vanrednim kontrolama i noćnim i dnevnim, svih prostorija, čak i toaleta, da li to još uvijek radite? Pa juče sam u viziti zavirio u svaki toalet, zvao glavnu sestru da pitam kakva je situacija, vodim računa o redu, radu, disciplini i uvek pacijente pitam da li su zadovoljni brigom, negom, pažnjom i odnosom našeg osoblja prema njima i moram da kažem da je to pravo zadovoljstvo. Pozivam vas jednom da onako slušate i čujete kakvi su njihovi odgovori i to je najveća satisfakcija za ovako veliki rad mojih saradnika. Evo, nalazimo se ovdje u sali, ja dođem oko 4 ujutru, oni negde oko 5-6, mi ovdje mnoge stvari izdogovaramo dok ostali dođu u 8 na posao i onda krećemo da radimo. Ja mislim da je rad jedan najlepši moralizator života i jedan podstrek da čovjek uspeva, a pogotovo biti u izazovu ljudi gdje je stotine doktora nauka, fantastičnih umova, inventivnih ljudi, to je nešto što vas čini jako srećnim. Danas sam na jutarnjem sastanku pročitao da među glavnim ljudima koji su sa tereta budžeta Republike Srbije zbog svojih kvaliteta dobili doktorate iz budžeta, bilo je 7 naših doktora i to ubedljivo na prvim mestima. Pa to vas čini srećnim. Absolutno. I u te ljude treba ulagati. Imate li mlađih generacija? Imamo. Mlađih generacija dobrih lekara, dobrih stručnjaka? Kako da ne. Mi, i da li dobiju šansu? Imamo mlade ljude, upravo sada radimo na njihovom daljem čeličenju. Nedavno mi je profesor Karanđelović, naš istaknuti stručnjak za koronarografije, dilatacije, ugradnju stentove i tako dalje, poslao sliku, nisam bio u Beogradu, nekoliko mladih doktora sa 25 godina koji su ugradili svoj prvi stent. Nekad je to bilo nezamislivo. Da. A mi danas to toliko forsiramo i radimo da svi oni imaju svoje mentore i svi što pre ulaze u praktično osposobljavanje, jer kardiovaskularna medicina, pored teorijskih i naučnih znanja i spoznaja, je ipak i jedna manuelni zanatski posao gde treba imati i spretnu ruku i onda imate i sretan ishod. Malo čas ste rekli da se ovoliko nije ulagalo u zdravstvo u Srbiji zadnjih 50 godina, pola veka. Tako je, stojim iza toga. Dakle, da li to znači da Srbija ili je već postala ili postaje zdravstveni centar regiona, pa možda čak i šire, imajući vidi kliničke centre koji se grade i sve ovo? Ništa bolje i pametnije ne slušam u našem javnom prostoru nego činjenicu da je zdravstvo snaga. Vi znate da zdravlje nije biološka, nego socijalna kategorija koja proizilazi iz dinamičke ravnoteže čoveka i sredine. Zato ulaganje u zdravlje
je ulaganje u sve ono što državu čini sigurnom, da ima svoju budućnost i u odbrani i u privredi i u svemu. Da. Mi ove ljude koje lečimo, operišemo, mi ih vraćamo državi, porodici, društvu, celini. U izazovima kakve jesu, kada su epidemije, pandemije, krize i tako dalje, ne smemo biti nespremni. Prvo od zlatnih rezervi koje uvek moramo imati, ali onda od ljudi u koje ulažemo, ali kapaciteta u koje se sada zaista ulaže. Meni je neshvatljivo, ja sam kao ministar zdravlja obilazio od jedne pojedine bolnice, stepen dotrajalosti tih zgrada, toaleta, uslova, komfora, oni su ličile na neko prošlo, daleko vreme. Danas je sve to tako renovirano. Danas su napravljeni novi kapaciteti. Svemirska oprema i medicinska tehnologija kojom se naše zdravstvene ustanove opremaju, to je zaista impozantno i mene čini srećnim da sam to kao čovek doživeo, obzirom da sam 40 godina u srpskom zdravstvu. Ono što je posebno je važno da zdravstvenu moć ne možemo samo bazirati na zgradama i opremi, moramo je bazirati na ljudima i tu moramo učiniti zaista, zaista mnogo da nađemo način da budemo tu plemeniti prema tim ljudima i da znamo šta hoćemo. Osobina plemenitog čoveka je da prepoznaje druge plemenite kvalitetne ljude i da nađe način kako da ih zadrži. Ove moramo zadržati. Ne smemo sa ovako napravljenim kapacitetima i klinikama dalje da budemo poligon odakle ćemo da šaljemo druge ljude u druge sredine. Ja sam jedan od onih, posjetit ću vas, koji je 2000. godine na sopstvenu odgovornost, jedva sam glavu živ izvukao, primio preko 1000 najboljih svršenih studenata medicinskih fakulteta u Srbiji, oni se danas zovu Bojićeve bebe. Da nije njih tada bilo u tom teškom vremenu, srpsko zdravstvo bi pokleklo. Svi su oni danas univerzitetski profesori, moje zadovoljstvo je još veće što smo to uspeli da organizujemo zajedno sa svojim kolegama i ljudima, iako sam na sednici vlade bio preglasan i jedini sam bio za to. Vidim da se primaju danas i najbolji i najkvalitetniji. Podiže se standard zaposlenih u zdravstvu i ja verujem da ekonomski jaka Srbija će prepoznati i već prepoznaje da svoju zdravstvenu pamet i potencijal zadrži ovde, jer za to postoje svi uslovi. Znate kako, ja sam duboko analizirao i prošao sam ceo svet i sve zdravstvene ustanove. Svi mi negde, da kažem, patimo što nismo tamo gde ima više para. Da. Gde recimo plata, ne znam koliko. A kad dođemo tamo gde ima dovoljno para, onda patimo što nismo kod kuće. Ja mislim da smisao stanuje negde na sredini. Stanuje negde na sredini i da ne velikim platama, od onih manjim, ipak manjim od onih gde tamo ide, ali ovde dovoljnim da se može skromno i udobno živeti, imati uslove za razvoj i napredak, ljudi će ostajati. I to će se rešiti. Da. Doktore Bojiću, sad vas pitan kao doktor i kao stručnjaka, koji ste neosporno. Korona i srce. Da vam kažem, korona je jedna nepoznanica, njoj smo prišli sa nepoznanicom u celom svetu. Znači, bilo je mnogo manifestnog neznanja, a ništa nije opasnije od neznanja koje postaje aktivno. Sećate se, mi smo govorili da su najugroženiji stari, hronični, plućni bolesnici, pa onda onkološki bolesnici i tako dalje, ali ispalo je da su najugroženiji kardiovaskularni bolesnici. To su, znači, ljudi sa povišenim krvnim pritiskom, bolestima srca, ugojeni i sa dijabetom i dijabetesnim komplikacijama na srcu. Jurili smo za respiratorima i načinima kako da ih rešavamo, vodeći računa o tome kako ćemo svi imati one završne komplikacije koje su postojale vezane za pluća, pneumonije i tako dalje. Ispalo je posle da je mehanizam korone bio malo drugačiji, da su ljudi masovno umirali od tromboembolija i tome slično. Onda smo ludili za nekim lekovima koje smo sada izbacili, pa sada uvodimo druge i tako dalje.
Bazirali smo se da čekamo da će doći vakcina, bojim se i kada dođe da će tada virus nestati ili će se pojaviti neki novi, jer kažu da nekih 20 virusa u koloniji životinjske populacije čekaju da uđu u humanu. U svakom slučaju, šta je tu bitno? Bitno je shvatiti da kako mi živimo, kako mi se razvijamo, ekspanzivno ili manje ekspanzivno, tako žive i mikroorganizmi. I oni traže neku slobodu, i oni lutaju, i oni osvajaju određene prostore, tako rade i virusi, i bakterije, i druge infektivne bolesti. I naša svest o tim infektivnim bolestima treba da bude na neki način drugačija. Ali, reći ću vam jednu stvar. Mnogo je radova napisano i mnogo je govoreno o tome kako deluje koronavirus na srce i krvne sudove. Ja sam imao prilike da razgovaram ovdje i sa kineskom delegacijom koja je posjetila institut Dedinje. Oni su mi tada rekli da su najugroženiji kod njih, makar u Wuhanu i Kini, bili kardiovaskularni bolesnici. Govorili smo čak i o nekim vrstama lekova koje treba isključiti jer oni potpomažu ulazak korone u ćeliju i sve efekte koje izaziva. Pisani su i radovi o čestim upalama srčanog mišića, o rastvaranju tih miofibrila u njemu od toksičnog dejstva same korone, pa do drugih komplikacija koje postoje. Mislim da su za sve to još uvek kratka vremena, nema dovoljno vremena praćenja, da ćemo o tome tek znati kada prođe dovoljno vremena da imamo i dovoljno pacijenata, i dovoljno iskustava, i dovoljno studija koje će to podržavati. U svakom slučaju, mi treba da se naučimo da se čuvamo, da znamo da smo rizični, da poštujemo distance, da nosimo lično zaštitnu odeću, odnosno opremu, i da znamo da smo sutra potencijalno i mi oboleli. Zato je dobro i skidati telesnu težinu i redovno uzimati svoje lekove, redovno kontrolisati svoje pridružene bolesti i činiti i davati manje šansu ovom zlu koju traje i kojeg očekujemo i sada u nekom trećem talasu koji će biti nezaobilazan. Korona je promenio planetu Zemlju, njenu ekonomiju, naša shvatanja i naš pogled na svet, naše planove, naše obaveze. U tom smislu je važno da i mi budemo u toku, da naučimo da sa tim živimo i da znamo da, kaže, metak koji nosi tvoje ime ne možeš izbeći. Da učinimo da taj metak ne dobije naše ime time što mi ne dozvolimo da budemo, da učestvujemo u ispisivanju toga imena. Da. Ono što treba reći našim građanima bez sumnje je da trenutno stoji Srbija dobro kad je pitanju korona brojevi, kad su pitanju. Međutim, sve oko nas je katastrofa. Evo, i pitanje je vremena kada doće. Po meni je sada veoma važno ovaj talas koji će doći, da ga dočekamo što spremni. Vidim da se na tome masovno radi. Mi trebamo da sada izbjegnemo taj udruženi efekat svih akutnih respiratornih infekcija koje nam sleduju, u prvom redu virusa gripa i korone. I u tom smislu apelujem na striktno i vakcinisanje protiv virusa gripa. Ono što je na celoj planeti sigurno utvrđeno u brojevima koji su prilično respektabilni, da oni koji su se na vreme vakcinisali od gripa, oni imaju ređe i lakše slike upala pluća i drugih komplikacija koja COVID-19 pandemija, odnosno epidemija, izaziva. Zato prvo redovne vakcine protiv virusa gripa i poštovanje epidemioloških mera kako bi imali što manje problema u danima koji dolaze. Jedna tema koja je vrlo bitna sada, a tiče se svega ovoga o čemu smo pričali, ide vreme slava. Mi smo poznati Srbi koji volimo te slave, malo to šire, zabave, ali... Mi smo čudan narod i ja ću vam reći sada, mi moramo da menjamo našu svest. Ja sam rodom iz Kolašina, sad ću vam reći da je tamo najmanji broj bio zaraženih ljudi i oni gotovo da nisu verovali da postoji korona. Onda je moj brat od tetke umro od korone i shvatili su da to postoji i onda sam shvatio i gledao ponašanje i njegov se sin razbolio, i njegova supruga i predsjednik opštine se razboleo i svi mi se brzo opustimo ili se nadamo neće to nas steći. Ja bih se sada makao naših zabluda i očekivanja i verovanja da
neće to nas steći ili zateći. Uostalom, kroz našu istoriju uvek nas je negde polovina živela u zabludi, a druga polovina od zablude. Da. Ja mislim da više nije zabluda, nego da slave treba da odgodimo ovaj put, da to svedemo na manji, najmanji broj unutar kuće, čisto obeležiti čime bi pomogli i onima koji nam dolaze na slavu i oni kod kojih mi odlazimo. Da ne budemo mi ti nosioci, iz najbolje namere misleći da smo mi zdravi, a ne značajući da mi virus već imamo i da maknemo da bukti taj požar koji fatalno nosi ljudski život. I bitno je u situaciji naći sredinu između ekonomije i epidemije. Tako je. Kako preživjeti biološki, a opet ne propasti ekonomski. Ja sam sve vreme ove pandemije u onom prvom talasu u oluji COVID-a na Dedinju bio ovde i Turci su kao podizvođači radili zgradu Dedinja 2. Oni to nisu prekidali. I ja nikada u svom životu neću zaboraviti ono Merhaba čef. Merhaba, da, da. Njihov rad i tako dalje, i oni su srećno to prošli. Kaže, pregaocu Bog daje mahove. Ali ajmo mi ono što je ekonomija i što je život, da tu radimo ono što moramo uz maksimalne mere. Ali slave, zabave i ostale stvari moramo malo odložiti dalje kako bi sačuvale i njih koji učestvuju u proizvodnji dobara i života i sredstava za naš zajednički život, a naše zadovoljstvo da malo sada suzbijemo. Ja sam veliki pasionirani navijač Zvezde, idem na volim utakmice, tako je, ali apsolutno podržavam mere kriznog štaba da još uvek nema publike, jer kad dobijete požar, džabe ga posle gasimo. Da, da. Posle požara gasimo benzinom i od toga ništa nećemo postići. Kad se već kod te teme uskoči derbi Partizan Crvena Zvezda, međutim vidimo publiku do 1000, mislim da ima Italija, Nemačka, gde su mnogo gori brojevi nego kod nas. Ja da vam kažem, najgora stvar je kad se opustite ili u životu kaže kad se osilite. A da, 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 da. Kad najgora kletva je kad da Bog da se osili. Ja mislim da mi treba da budemo svesni da ništa sa koronom nije završeno, da tek počinje u naprotiv, opasnom naprotiv delu, i zašto onda mi u tome da učestvujemo, da to radimo? Pa svi volimo život, svi volimo utakmice, svi volimo pozorišta, svi volimo izlaske, svi volimo opuštenje, svi volimo pesme, svi volimo slave, pa znate, bez Srbin slavu slavi. Tako je. Ali ovog puta treba imati meru i ja mojim studentima uvek pišem na tabli, na uvodnim časovima, imajte veru, svoju meru. Sad treba biti oprezan. Oprez je mudrost u životu. Da. I znate, ja kad me pitaju kako sad to regulišete koronu na Dedinju i u toj borbi, ja uvek volim da citiram malo citata i malo svojih reči, ali pre svega Sokrata koji je bio pametan čovjek. A Sokrat je rekao, pametni uči od svega i svačega. A ja na to dodajem, prosečni, misleći na sebe i svoje iskustvo, on na sobstvenom iskustvu, a glupi i onako sve znaju. Ne smemo biti glupi. Glupost je najneobičnija od svih bolesti. Sam bolesnik od nje ne pati. Ne smemo biti osiljeni da se neće to desiti. Ne smemo grlom u jagode ići i onda ulaziti u posledice koje smo sigurno mogli izbeći da smo bili samo oprezni. Da, moje predzadnje pitanje, neka ste bili aktivni mnogo u politici, sad niste pa zbog svog posla koji radite. Kako vi gledate sa ovog mesta na kojem jeste, na državu, Srbiju, na njene ekonomske, bezbednosne kapacitete, politike, kako stojimo mi? Ja sam van politike, ne može politika i profesija u ovom smislu i obimu, ali mislim da je Srbija zaista na jednom izvanrednom putu. Ja sam iskusan čovek i mislim da nikada nije bolje stajala. Ni u međunarodnim okvirima i nikada se u Srbiji nije ovoliko radilo, gradilo. Divim se energiji koju predsjednik Vučić i njegovi saradnici čine da bi Srbija bila ovo što jeste. Rekao sam malo čas samo u sferi zdravstva. Da, da. Ovo je za mene nepojmljivo. Mogao bi da živim dva veka, mogao bi se kladiti da nikad nećemo doći u poziciju da ovoliko bolnica izgradimo ili obnovimo i opremimo. Da ne govorim o putevima, da ne govorim o ostaloj infrastrukturi, svaka čast i divljenje. S druge strane,
jedna politika gde je Srbija vreme izolacija i onog teškog vremena, iz onog vremena u kojem smo mi pripadali i gde je istorija teško mogla smestiti tako teško breme i odgovornost kao što je smestila u vreme Slobodana Miloševića srpskom narodu kada se raspadala velika država i rešavalo srpsko pitanje sa svim problemima koje to pitanje nosi, sa svim strastima, mržnjama i ostalim stvarima koje su takođe bile nezaobilazne i neizbežne, kako je Srbija uplovila u jedne, da kažem, sigurne puteve međunarodnog jačanja, da postaje faktor stabilnosti, da joj se poštuje i uvažava reč, da zadržava svoje prijatelje i da se hrabro drži u rešavanju onog najtežeg problema koji se zove Kosovo. Ja sam nekada, dok sam bio u politici, izgovorio jednu rečenicu o Kosovu. To je, rekao sam da je bolje živeti sam sa sobom nego s drugima bez sebe. Ali vi morate da shvatite da vreme je dobar lekar, ali je loš kozmetičar. Ne možemo se robovati idejama na samo poziciji izolacije i odbijanja. Moramo uvažavati druge i prolaziti poput nekog dobrog smučara, poput Bojana Križaja kroz one kapije na velikoj vrleti staze smučarske slaloma i gledati da se što manje očešete i što manje izgubite, a da ostanete to što jeste i da imate osiguranu budućnost za sebe, za svoju decu. I na kraju, doktore Bojiću, da vas očekujemo 17. oktobra u Jagodini. Sigurno, bit će mi zadovoljstvo doći. Hvala na ovom razgovoru za Palmu. Pozdrav veliki vama i vašim gledalcima. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila ova emisija Politikon televizije Palma Plus. Moj i vaš večerašnji sagovornik bio je profesor dr. Milovan Bojić. Ja sam Stevo Grkinić i hvala vam na pažnji.